Nakon sinoćne rasprave oko mesta za sedenje, Lepe Mić i Vladimir Tomović su ovog popodneva nastavili svađu, to je Lepe Mić je došao na ideju da sedne na crni sto da bi time dokazao Vladimiru da on uvek ima svoje mesto. Kukala ti majka kad te uhvatim napolju, vikao je Tomović. Ja tebe nisam dirao, ti si prvi počeo, urlao je Mića. Njih dvojica su se opet častili nizom uvreda, nakon čega je obezbeđenje ušlo u kuću kako bi bili u pripravnosti, međutim svađa je stala. Kako je sve izgledalo, samo na zvaničnom YouTube kanalu.